Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas gledamo video Kibri Toilet Multiverse i to epizodu 22 i 23. Najnovija epizoda izašla bukvalno pre pola sata, tako da vreme je da pogledamo, nismo pogledali ni 22. epizodu, tako da idemo odmah u video. A vi, ako još niste, ostavite jedan like i subscribe. Okej, možemo videti ovde da je neka velika borba između Kibri Toileta i kameramena. Gleda ovaj jadan kameramen, samo što nije pao, polomljena mu noga. Okej, dobro, bore se, ovaj je jadan pao, lalalala, šta se dešava ovde, brate mili. Ova borba je neverovatna. U, evo ga i Astro Toilet pao ladno. Okej, mi gledamo kroz perspektivu kameramena, ljudi. O, koja eksplozija, ovde su baš dobre napravljene eksplozije, pogledajte vi ovo. O, ne, pogodili su nas, pali smo, gotovi smo. Ou, pauk, Skibidi, gleda. Ou, dobro, pogođen je i on sa strelom. Koji je ovo? A, drill, a nije sa strelom, nego sa... Sa nečim, nemam pojma sa čim. Okej, drillman nas je spasio, evo ga. Lele, šta je ovo? Došlo je pojačanje, drillmanovi su stigli. Dobre. Inače, u prošloj epizodi, znači 21. je došao onaj novi drillman. Lele, koji si ti sada? Onaj novi drillman demon, onaj ultimativni drillman, najjači drillman ikada. Tako da, ovo je nastavak od toga. Okej, imaju još dva minuta, ljudi. Još dva minuta dok se nešto ne desi. I šta se to pojavilo? Šta? To je onaj mrtvi. Ne bre, mrtvi Skibidi Toilet. Šta je bre ovo, koji đavo? O, brate, ali je glasan, lele, što je glasan, morat ću malo da smanjim. Okej, lele, ovo ih sve usisava, ljudi! Kako? Brate, šta je, ooo, prestani, boga mi. Tu je Speakerman, ali nije toliko upgradovan, šta mu je? Ooo, gledajte koliko je povređen, ljudi. Baš je povređen, izgleda. Ooo, ljuti je. Okej, Speakerman Assassin je dole i... Ou, tuci ga, Speakerman Titan, lale, sada će da eksplodira puška, sada će puška da eksplodira u njegovim ustima. Ipak neće, da, tačno sam znao šta će da se desi. Okej, i ou, što je toliko oslabljen ovaj Speakerman Titan, brate mili, baš je oslabljen u poređenju sa najnovijim epizodom Skibidi Toileta originala. Stvarno je slab ovaj Speakerman Titan. Okej, ovaj je zaustavio vreme. Au, spašen je jedan kameramen barem. Barem je spašen kameramen. Okej, šta se to čuje? Nešto se čuje odavde? Šta? Šta? O, još minut, ljudi. Nešto će da se desi za minut. Nadam se da neće da dođe ona ženska, ona najjača, jača od naučnika. Evo ga Drillman. O, šta? Šta se dešava? Okej, ova ima pištolj, ladno. Zaustavila ih je. I ima neku magiju, naravno. Au, po... Gledajte srce od kameramena, to je skroz robotsko. Ja sam mislio da su barem nešto kao malo... Mislim, izgleda da su građeni kao ljudi, ali sa robotskim delovima. On je sad ojačan, gledajte. To, za 10 sekundi! O ne. Šta? Neko energetsko polje se pojavilo, nije mogo da pritisne na dugme. O ne, dva, jedan. O, eksplodirat će sve izgleda. O, lancirala se neka raketa. Jel će to sad Speakerman da se žrtvuje? Neće valjda Speakerman da se žrtvuje. Okej. Lele, da, hoće, znao sam. Ne može da zadrži raketu, nema šanse. Ovo, brate mili, ovo je već jako neizvesno, nemam pojma šta će da se desi, apsolutno. Ovo, neko je kliknuo. Neko je kliknuo da se zaustavi. I to je Drillman. Ovo, ali vidite, ovo je obučen u crno, ovo je kao neki, kao kameramen ninja, gledajte ga, to je on. A, on se sad, kameramen se seća ovog Drillmana. Šta radi? Šta radi bre? A, on je... Šta je koji đavo radio? Okej, zaustavili su vreme. Ne znam šta radi to u zemlju, jel to kopa zemlju? Ne razumem. Okej, a, evo je ova ženska, najjača.
Videla je ovog Titana, moramo da pojačamo. Pronašla je igračku svoju omljenu. Dobro. Sljedeći korak. Kakav je to sljedeći korak? Okej, evo je 23. epizoda, najnovija. Čekaj, nisam video šta je pisalo. Nisam video. All Titans defend clock base. Skibidi Toilet are going to attack with all might. Okej, svi Titani moraju da zaštite clock, to je sat, clockman bazu. Jer će Skibidi Toileti napasti svi najjače, sa najjačim Skibidi Toiletima. Evo. Evo ga bre, ovaj unapređeni speakerman, vratio se. Unapredio se, hvala Bogu, nije više onako malo slabiji. Dobro. Jel ovo drugi speakerman? Ne mogu da shvatim, mislim da nije. Okej, svi su došli, lele, svi titani su došli, svi najupgradeovani titani, lele, lele, lele. Šta se ovo čuje toliko glasno? Sva tri titana su tu, ali fali TV man, gde je TV man? Okej, poruka i dalje stoji na njihovoj ruci, da treba da zaštite tu bazu. Jel su to Skibidi Toileti namerno to uradili i hakovali? O, izgleda da jesu. Gledajte koliko hakera ima Skibidi Toilet hakera. Oh, jel me ti zezaš? O, ne, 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 anonimni Skibidi Toilet hakeri. Gle ovo. Gle, imaju prste ladno, ovi su baš ono... Oni su poslali tu poruku, izgleda titanima. Koliko su opasni ovi Skibidi Toileti, gle ovi Drillman baza. Jer će to Drillman baza sada bude napadnuta, da. Definitivno će sad umjesto Clockman baze da bude napadnuta Drillman baza, ja ne mogu da verujem. Okej, nešto hvata signal ovaj, ovo, šta god daje, nemam pojma šta je ovo, nikako se zove. O, evo ga, neki alarm. Neki nešto se sprema, lele, šta se to tamo stvara? Šta se to tamo stvara, evo je uzbuna. Jel ćemo da vidimo naučnika? Ili možda sa... nećemo. Uuu, evo ga, dobio je upozorenje i ovaj ultimativni Drillman. Vidite, zeznuli su ih Skibidi... Toileti, šta? Hakovani su svi. Svi su hakovani. Hacked by Skibidi Toilet. Da. Hakovali su sve ove monitore i svu tehnologiju. Ovi Skibidi Toileti, brate. Kako će sad ovaj da se... Da. Da, evo sad su i oni shvatili da su hakovani u stvari. I šta sad? Kako će ona baza da preživi? Brzo idite do tamo, to je to, brzo. Drillman odmah ide do te baze. Šta kaže ovaj? Speakerman da sedi tu. Da čuva ovu bazu. Okej, sigurno će da bude napadnuti Speakerman. Okej, ja moram malo da smanjim ovo jer je previše glasno. Lele, lele, ode cela baza, ljudi. Ode cela Drillman baza. Ou, brate mili. O, šta? Kako svi umiru tako lagano? Jel me zeza? Ou, lele, ode. Apsolutno su svi otišli. O, ne! Drillman Giant je gotov. I ovaj veliki Drillman. Ou, gotova je cela baza. Gledajte vi ovo. Gle ga ovaj Skibidi Toilet što je opasan, brate mili, mutant Skibidi. Ti mene zezaš, što to, napadni ga, lele, razvali ga bre. Jel to mrtav? Ouu, čekaj, šta je eksplodiralo? Nebitno, nešto nebitno, da. Lele. Bukvalno su sad Drillmanovi bili su toliko jaki, sad su potpuni nebitalci, iskreno. Baš, u stvari, ovo troje su izgleda jedini bitni. Jel to došao ultimativni? O, stiže ultimativni, konačno. A ovdje i gladijator ili šta god da se zove ovaj nebitni, ovaj nebitalac, Skibidi Toilet, tako se zove. O, stiže ultimativni i... I to je to kraj epizode, jel me zezaš? Okej, ova epizoda je bila bukvalno... To jest, ove epizode su bile prepune akcije, jako su mi se svidjela. Ako želite još reakcija na Skibidi Toilet Multiverse, pišite mi dole u komentarima. Nadam se da vam se svidio video. Ako jeste, ostavite like, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu, ljudi. Pozdrav!